Atanasijem Marinkovićem, koji je bio član RIK-a na prethodnim izborima, i Miroslavom Aleksićem, predsjednikom Narodnog pokreta Srbije. Dobroveče, puno hvala što ste odvojili vreme za nas. Prvo pitanje je zapravo jedino isto za obojicu. Gospodine Marinkoviću, od vas da počnemo. Jeste li vi zadovoljni ili razočarani ovim izveštajem? Ja sam razočaran zato što ove izveštaje jako loše govori o mojoj zemlji. I vrlo negativno se izražava o tome kako je sproveden izborni proces. Mi smo naravno u tom izbornom procesu i sami učestvovali i sami ukazivali na nepravilnosti, pokušali da ih ispravimo dok je taj proces trajao i potom, pošto je okončan, kada smo ušli u izborne sporove, na taj način smo pokušali da popravimo stvari. Međutim, nije bilo, nažalost, sluha u državnim organima i dobili smo izveštaj koji zapravo vrlo realno odslikava ono što se desilo, a to su sistemske nepravilnosti u ovom izbornom procesu koje su bile od značaja za ishod rezultata izbora. Gospodine Aleksić. Pa izveštaj je samo potvrda onoga čemu je već Evropski parlament u svoju rezoluciju, onome čemu je govorila CRTA, o čemu smo govorili mi. Znate, kad dobijete izveštaj ODIR-a koji je najkompetentnija institucija da oceni izborni proces sa 25 tačaka, znači da neke stvari i tekako nisu dobre. Da su stvari dobre, onda ne bi trebalo da bude toliko tačaka, kao i u drugom slučaju Evropskog parlamenta, njihove rezolucije. Dakle, nema tu sada dve istine. Postoji samo jedna istina. I to što vlast pokušava dana, celog dana... A tiče li se ta istina toga da su izbori pokradeni ili nisu? Apsolutno, pa čega drugo da se tiče nego... Jel biste vi izvukli zaključak da dokazuje da su izbori pokradeni? Nema sumnje da su izbori pokradeni. Pitanje je samo koje su razmere te krađe. I ovo sve što mi vidimo u formi preporuka su zapravo konstatacije o nepravilnostima. Dakle, to nisu sada, da kažemo, to su pogodbene formulacije, ali to su formulacije koje su karakteristične za tu kulturu, za tu vrstu jezika. Dakle, sve to što je tu formulisano od tih 25 preporuka, a u prethodnom ih je bilo 26, ali setite se da su to bile i preporuke u vezi sa predsjedničkim izborima. Dakle, to su, sada smo samo za parlamentarne dobili 25 preporuka. I ne samo to, nego sve preporuke koje je premijerka danas čitala su već postojale u prethodnom izveštaju. Dakle, za nju su to šala i komika, a zapravo ona ne shvata da je kao najviši funkcioner vlade pala na ispitu. Ona se vraća srećna sa tog ispita, ne shvatajući da je ne samo ona, nego i drugi državni organi koji su apostrofirani u tom izveštaju. Ali evo samo sekundu. U tom izveštaju ne pominje se nikakva istraga, ne predviđaju se izveštajem samim nikakve sankcije. Kako da se ne pominje? Kako da se ne pominje? Znate, ako se kaže da su vršeni pritisci na birače, da su ti pritisci bili i u smislu podmićivanja birača, da je to bilo i kroz druge oblike pritisaka u javnom sektoru, ako se kaže da je bilo, da REM nije vršio svoj posao, ako se kaže da tužilaštvo nije vršilo svoj posao, ako RIK je na dva mesta apostrofiran u ovim prioritetnim preporukama. Dakle, mi vidimo iz druge preporuke da naši organi nisu bili obučeni. Jer čemu služi druga preporuka? Treba da se obuče organi za sprovođenje izbora. Mi vidimo da birači nisu bili obavešteni o tome kako da ostvare svoje pravo. To je treća preporuka od prioritetnih. Dakle, RIK je apostrofiran. Ana Brnabić kaže da RIK je apsolutno pohvaljen. To je onaj RIK u koji je Aleksić hteo da upadne. Sa hladnim oružjem je rekla. Da, da vam kažem, te institucije postoje, sednice su se snimale i tako dalje. U toliko zaista je bilo. Ok, ali ja kad kažem da se ne pominje eksplicitno istraga u tom smislu da se sada ohrabruje u tom izveštaju Evropska komisija da pošalje nekakvu misiju ovde. Da li vi posle ovog izveštaja očekujete da će Evropska komisija na osnovu finalnog izveštaja ODIR-a i Evropske rezolucije usvojene poslati zaista nekakvu misiju u Srbiju i to čim pre? Da vam kažem, rezolucija Evropskog parlamenta jasno nalaže da će parlament poslati misiju za utvrđivanje činjenica. I ona je apsolutno neophodna. Ona za tu vrstu istrage koja se apostrofira u rezoluciji treba da bude jedna vrsta pripreme na osnovu koje će se formulisati optužnice. Optužbe protiv Srbije koje bi onda u toj istrazi trebalo da se dokazuju. Dakle, a pritom, dakle, sama misija ODIR-a nije mogla da prati proces i sva ona saznanja do kojih smo mi došli nakon okončanih izbora.
Dakle, ona jasno konstatuje krađu izbora u onom segmentu u kojem je ona vršila svoju misiju. Ali, pored te misije, mi smo videli da i u postizbornom periodu smo dolazili do novih saznanja. Postoje dalje drugi dublji problemi već sa funkcionisanjem vladavine prava, dakle, s provođenjem, dakle, zaštom tih prava u izbornom procesu i samim time potrebno je, dakle, sprovesti sad i dodatnu istragu u tom pogledu. Ok. Gospodine Aleksiću, šta kažu? Vaše kolege su bile u Briselu, pa su otišli u Pariz. Šta kažu vaše informacije? I brzina odluke Evropske komisije, hoće li vam nešto govoriti? Pa da, oni su i dalje tamo na sastancima. Ono što dobijemo kao informaciju jesu uveravanja da postoje velike indicije i želje da se formira ta komisija koja će doći ovde da sprovede istragu i čak možda i dve nezavisne. Ono što je važno da je danas svima sve jasno šta se u Srbiji dogodilo. U Evropskoj uniji apsolutno svi znaju da su izbori pokradeni, da nema uslova za održavanje izbora u Srbiji. To je danas više manje jasno. Sada mi možemo da se igremo tu šta kaže ova tačka, šta kaže ona tačka. To je to. Ovo treba da se sprovede. 2022. godine je ODIR isto takav izveštaj dao. Ništa nije implementirano. Gotovo ništa. Dve, ne, kaže premijerka, dve smo kao nešto implementirali, ostale smo započeli. Pa ne dolazi ovdje, i sad ih zove ponovo, pa ne dolaze oni turistički ovdje da vide Srbiju. Valjda dolaze sa određenom namerom. I kada daju nekakav izveštaj i preporuke, znači da država treba to da implementira. Zašto ne implementira? Pa zato što njima ne odgovara da građani slobodnom voljom mogu da biraju ko će da upravlja državom, nego pod pritiscima, zloupotrebom medija, javnih resursa, krađom, kupovinom i svim ostalim stvarima koje se dešavaju, migracijama birača. Može li to da bude sudbina i ovog izveštaja? Da oni kažu, kao što su rekli već danas, ali evo Ana Brnabić danas kaže, pa ima 4 godine. Čini mi se da je ambijent sad mnogo drugačiji. Ja mislim da je sada atmosfera sasvim drugačija. Jer, kolega Aleksić je u pravu, dakle, to što je konstatovano 2022. je i sada konstatovano samo sa daleko oštrijim jezikom nego tada. Sada mislim da je atmosfera drugačija i da postoji mnogo razvijenija svest u tom pogledu da ozbiljnim pritiskom, dakle, pritiskom i samo pritiskom nas iznutra i očigledno sada, pošto je Evropa konstatovala te nepravilnosti koje se i da se tiču samo Srbije, bili bi već jako ozbiljne. Ali oni su svesni toga da se te nepravilnosti prelivaju i u ostatku regiona. A da mogu i druge zemlje da se ugledaju na tu lošu praksu. I iz tog razloga Evropa želi da prevenira takvu moguću situaciju. Dakle, taj pritisak koji dolazi s naše strane iznutra i koji će doći očigledno iz Evropske unije, će sasvim sigurno iznedriti da situacija ne bude ista kao 2022. Ali, gospodine Aleksiću, slede, ako bude tako kako svi sumnjaju, to je da se u petak popodne sazna da će se ići na nove izbore u Beogradu, koji će možda da budu 28. aprila ili 21. kad već. Znači, vrlo je mala šansa da će sve te izmene da se dogode. Dakle, neće biti nikakve promene izbornih uslova, neće biti boljeg stanja u medijima, neće do tog trenutka biti bolji birački spisak. Šta radite, izlazite li na izbore u Beogradu? Pa mi imamo posla sa šibicarom, ja ga zovem vrhovni šibicar ove vlasti, Aleksandrom Vučićem, koji upravo na takav način razmišlja i vi ćemo sad kao u petak saznati nešto. Nećemo saznati ništa. Izbori u Beogradu će biti ponovljeni, zapravo bit će novi izbori zato što su ovi pokradeni, a ne zato što neki Nestorović ili neki njegovi odbornici kao neće da podrže vlast. To je samo igra i predstava za građane i izgovor da se pobegne od toga da su uhvaćeni u krađi već kao nemamo većinu. Dobre. To je jasno. E sada, kad će biti raspisani, na koji način, to je u njihovim rukama i to je istina, ali mi moramo kao opozicija učiniti sve da insistiramo prvo implementaciju stvari koje mogu u relativno kratkom roku da promene stanje po pitanju izbornih uslova. Poput? Imamo mere koje su kratkoročne, imamo mere koje su dugoročne. Kažete kratkoročne. Kratkoročne su, na primjer, mediji, otvaranje RTS-a. Vrlo jednostavno i lako to možda se uradi. Drugo, birački spisak odmah da se omogući po preporuci ODIR-a da u toj reviziji biračkog spiska učestvuje i opozicija i organizacije civilnog društva, CRTA i druge koje se bave tim poslom. Sve to možda se uradi, da iščitimo spisak, da se taj pritisak smanji koji postoji u javnim preduzećima. Oni su već u kampanji. Oni već prikupljaju spiske o sigurnih glasa. Kad ste vi u kampanju? Oprostite. Evo, oni su već, znači vi znate da će izbori biti, kažete, nećemo ništa saznati, mi znamo da će izbori biti. Evo ga, štandovi SNS-a su od juče na Slavi, od danas su u Knez Mihajlovoj. Juče cure neki snimci, idu već po od vrata do vrata u kampanji. Kad ćete vi u kampanji? Mi smo već u kampanji po Srbiji svuda i pripremamo se za lokalne izbore, pripremamo se za te beogradske izbore. Naša kampanja je svuda i
u međunarodnoj zajednici i ovde u institucijama kao što je Skupština i na ulici i mi se sve ovo deo kampanje. Prosto da nije bilo ovakvog aktivizma opozicije, ne bi ni došlo do svega ovoga. Bivalo je u prethodnim procesima istih stvari. Samo da pitam gospoda Tasića, dakle, Marinkovića, Tasića. Kako vi razumete među ovih 7 prioritetnih tačaka? Da li je zapravo ovo što je gospodin Aleksić pomenuo jedna od najvažnijih ili su sve jednako važne, a to je ta da praktično bi opozicije, organizacije koje se bave izborima imale uvid u birački spisak i u te promene u realnom vremenu? Apsolutno to mora da se sprovede. Evo sama ta činjenica da je to jedna od prioritetnih zahteva, odnosno preporuka ODIR-a, govori o ozbiljnosti tog problema. Dakle, mora da se sprovede i terenska i elektronska analiza biračkog spiska, jedinstvenog biračkog spiska i da se razumemo, to već postoji na osnovu našeg zakona o jedinstvenom biračkom spisku i zakona o prebivalištu i boravištu građana. Dakle, to sve što mi očekujemo i što bi i ta misija koja će doći i eventualno istraga do koje će doći, sve to može da se sprovede u granicama našeg pravnog poretka. Dakle, nije to narušavanje našeg pravnog poretka, već zapravo sprovođenje našeg poretka. A ovo je prioritetno da bi smo uopšte znali ko su naši birači. Jer znate, revolucije su se dešavale u Evropi u 18. i 19. veku zato što se nisu priznavala biračka prava. Sada se očigledno nama oduzimaju biračka prava u gradu Beogradu, u drugim opštinama po Srbiji, zato što neki koji nemaju biračko pravo se pripisuju i dopisuju na tom biračkom spisku. Dakle, to što smo nazvali još odavno Vučić-Mendering. Dakle, to njegovo krojenje biračkog tela kao što se to nekada činilo u 18. veku, krojenjem izbornih jedinica. Dakle, samo što je za njega da on preseljava ljude. Istina, fiktivno za sada, ali i to je jedna vrsta migracije koja je očigledno i ovde prepoznata kao nepravilnost. Dakle, i pritom, to mora da se sprovede uz saradnju sa političkim strankama i civilnim društvom. Jer očigledno, ODIR je svestan da se ne može imati poverenje u institucije. Prva preporuka je da se sprovede inkluzivan razgovor o svim ovim pitanjima. Dakle, samo da vas pitam nešto, oprostite sam. Dakle, ODIR ukazuje na potrebu zapravo razgovora, odnosno širokog društvenog konsenzusa da bi sad i ti izbori bili u redu. A mi imamo odluku opozicije da, na primjer, na ove konsultacije o vladi neće da ide. Za njih je to farsa, sam jedan čovjek se sa sobom konsultuje i tako dalje. Kako se počinje ta razgovor? Dakle, on kreće? Različite su stvari. Dobro. Dakle, mi nemamo šta da razgovaramo sa Aleksandrom Vučićem koji krade volju građana Srbije i koji uzurpira vlast godinama unazad. Ali, po preporukama ODIR-a, apsolutno smo spremni da kao opozicija uzmemo maksimalno učešće i mi i civilni sektor, i ljudi koji su poput profesora Marinkovića iz te struke i bili članovi RIK-a, svako u svojoj nadležnosti da zajednički radimo i na biračkom spisku i na drugim stvarima. Dakle, sve se može uraditi. Kroz Skupštinu, evo mi smo poslanici, ajmo da usvojimo zakon o sprovođenju izbora, poseban zakon koji će se ticati samo toga zato što institucije ne funkcionišu. Ajmo da formiramo telo, ne nadzorni odbor Skupštine, nego telo sa izvršnim ovlašćenjima koje će moći da bude nad institucijama kad su u pitanju izbora i sprovođenja izbora. Eto rešenja. Razumem, a zato sve možemo da rešimo. Pa ne, da vam kažem, ako oni veruju u svoje rezultate i ako veruju u podršku građana, pa zašto onda ne dozvole da imamo fer uslove, nego oni uzurpiraju vlast, što je loše za Srbiju, a dobro za njih koji su na vlasti i građani treba da shvate ovo je zajednička borba svih nas. I strana kao opozicije i svakog čoveka koji živi u Srbiji. U redu. Jedna od zamerki na račun opozicije posle prethodnih ovih izbora u Beogradu je bila da ste pobedu proglasili unapred, da ste uveravali građane da je Beograd već dobijen. Sada se postavlja pitanje da li ste spremni i na koji način da proširite, čini se da rezervoar glasova može ići vama u prilog, jer su neki ljudi razočarani ponašanjem Milice Zavetnice, drugi Nestorovićevim ovim podelama i tako dalje. Dakle, da li vi u istom formatu Srbija protiv nasilja izlazite na sledeće lokalne izbore, odnosno na beogradske izbore, ili širite taj front, da neće možda da bude nada protiv nasilja? Mi, da... Zanimljivo. Mi razgovaramo intenzivno o tome, naravno, i u okviru naše koalicije već
privodimo kraju naše planove i dogovore. Sa koalicijom NADA imamo odlične odnose, koordinaciju. Uradit ćemo ono što bude moglo da da najbolji rezultat. Tu nema nikakve dileme. Što se tiče toga da smo mi davali NADA, pa ne, mi jednostavno istraživanja nisu mogla da predvide krađu i dovođenje ljudi iz Republike Srpske i građane Niša da glasaju u Beogradu. To ne može niko da predvidi. Prosto građanima Beograda je oteta volja. Šta vam kažu sad istraživanja? Pa istraživanja pokazuju da u Beogradu vlast nema većinu i to je jasno i to su izbori pokazali. Dakle, opozicija osvojila 500.000 glasova, oni su osvojili nešto preko 400.000. Vaše istraživanja pokazuju da su pata karte kad bi se sutra raspisali? Nisu pata karte, opozicija ima više glasova. Dobro. Ali je pitanje sada te njihove, ja stalno to pominjam, to je tako. To je jedna prosta šibicarska metodologija, inženjering, gde oni pokušavaju da rasture opoziciju, da neke stranke predstave kao opozicijne da bi uzeli određeni broj glasova, a da onda posle svu svoju ideologiju, patriotizam, prodaju za jednu ministarsku funkciju i glasove ljudi koji su im dali i tako dalje. Prosto moramo biti spremni na sve to. Naučili smo dosta iz prethodna dva izborna procesa, pre svega u Beogradu ili Republici. Čini mi se da treći put imamo veliku šansu da svi zajedno napravimo rezultat. Dobro. Gospodine Marinkoviću, da li vi očekujete da se do beogradskih izbora uspe da se izvrši takav pritisak da se pod promenjenim i boljim uslovima izađe u tu izbornu trku? Ili mislite da vlast može, kao što ste i sami rekli, evo 2022. imali smo najveći deo istih ovih preporuka, pa mislim, oni su neke od njih se godinama ponavljaju. Mislim da smo sada daleko više svesni razmera te krađe nego što smo bili tada. Sad je Evropa svesnija. Treće, mi dakle moramo momentalno da krenemo u tu akciju. Ovo šibicarenje je prisutno već na tu temu raspisivanja konačnog datuma za raspisivanje i održavanja, ako bi eventualno i došlo do vanrednih beogradskih izbora. Dakle, taj datum 28. nema nikakve veze sa našim propisima. Očigledno da se žuri. To nam objasnite. Evo, danas je predsednik iz Tirane objašnjavao da on treba da poduči sve ostale, da su dva jedina moguća datuma 21. i 28. Objasnite nam šta se tu dešava. Da, ne znam. Dakle, mogu samo da pretpostavim da je 28. tu bitan zato što je to Uskrs i zato što to treba da se desi pre podsećanja na majske tragedije. Ali kad je reč o našem izbornom zakonodavstvu, ono propisuje da se taj rok računa od trenutka do kada je morala da bude konstituisana gradska skupština, a to je dva meseca od objavljivanja rezultata izbora. Pa se od tada počinje teče rok za raspisivanje tih izbora, pa od tog trenutka kada se raspišu, one mogu da, dakle, ta kampanja može da traje 45 do 60 dana. Dakle, realno ti bi izbori mogli da budu održani i početkom marta. Početkom aprila. Održani početkom marta. Dakle, izvinjavam se, početkom juna. Početkom juna bi mogli da budu održani. Dobre. Dakle, ako bismo gledali maksimalne raspone. Aha. I kada bismo gledali minimalno, ne bi bilo osnova da to bude, da razmišljamo 21. ili 28. aprilu. Puno hvala što ste bili gosti Dnevnika. Za naš program govorili su profesor Tanasije Marinković.